Dobar dan svima. Zahvaljujem se na najavi. Zahvaljujem se koleginici Svetlani Okanović na pozivu. Mi već duže vremena odlično sarađujemo, radimo konferencije na različite teme, tako da je zaista uvek zadovoljstvo raditi sa njom i naravno podeliti neke nove informacije koje se tiču Evropske mreže preduzetništva i svega onoga što Privredna komora Srbije radi i pokriva. Ja ću se truditi zaista da budem kratka i koncizna, s obzirom da pauza za kafu traje 15 minuta, ako je skratimo, bit će zaista, neće biti zgodno. Da, ona je već, samo da vidimo, ali može, odlično, sjajno. Kao što ste čuli, ja radim u Centru za EU integracije pri Privrednoj komori Srbije i koordinator sam ujedno IN Srbija konzorcijuma i ispričat ću vam nešto više o ovom projektu koji je aktuelan još od 2008. godine. Ono što je dobra stvar jeste da i Srbija, vidjet ćete u startu uključen ovaj projekat i da zaista može da pomogne firmama koje žele pre svega da internacionalizuju svoje poslovanje. IN mreža predstavlja ključni instrument EU strategije za podizanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća. Ona se pokazala kao jedan od najodrživijih projekata Evropske unije, s obzirom da, kao što sam rekla, je aktuelno od 2008. godine, imala je više ciklusa programskih od 2014. do 2020. godine. Ona je finansirana iz COSME programa, a novi programski ciklus je počeo od 2021. godine i trajeće do 2027. godine u okviru takozvanog single market programa. Iz ovog programa čak 24% budžeta je namenjeno podršci malim i srednjim preduzećima i podizanju njihove konkurentnosti i to za ovaj sedmogodišnji period iznosi nekih skoro milijardu evra. Što se same mreže tiče, ona je zaista prerasla samo te neke evropske okvire. Danas ona okuplja više od 69 zemalja, preko 3000 lokalnih eksperata iz 470 institucija i do sada je njene usluge koristilo više od 4 miliona malih i srednjih preduzeća. Što se tiče samog načina funkcionisanja, veoma je bitno da znate da mi ne možemo da dodelimo nikakva sredstva, nažalost, firmama, da ova mreža funkcioniše po principu konzorcijuma koji se formiraju na nivou svake države, apliciraju za sredstva Evropske komisije i nakon odobrenog projekta mi smo ti kao konzorcijum koji pružamo usluge koje se, vidjet ćete kasnije, odnose na internacionalizaciju vašeg poslovanja, na podršku inovacijama, održivost, digitalizaciju i tako dalje. Samim tim u konzorcijumu mogu da budu komore uključene, razvojne agencije, instituti, različiti istraživački centri, univerziteti i poslovne organizacije koje pružaju podršku privredi. Fokus ove novog ciklusa koji će trajati 3,5 godine od 2022. do juna 2025. godine, pored te internacionalizacije i samih inovacija, bit će održivost, digitalizacija i podrška u kreiranju otpornosti malih i srednjih preduzeća, naročito imajući u vidu sve ove okolnosti koje su nas zaista zadesile u prethodne dve godine. Kada je u pitanju Evropska mreža preduzetništva Srbije, Privredna komora Srbije je njen koordinator. Kao što sam rekla, jako nam je drago da ovaj konzorcijum funkcioniše od 2008. godine u nešto izmenjenom sastavu. Pored Privredne komore Srbije, naši partneri su poslovni inkubator Novi Sad, inovacioni centar Mašinskog fakulteta, Univerzitet u Nišu, Institut Mihajlo Pupin i kolege iz Razvojne agencije Srbije.
Široki spektar usluga, kao što sam rekla, koje nudi Evropska mreža preduzetništva, samim tim mi nudimo malim i srednjim preduzećima. Ranije su bila ova neka tri stuba, međunarodno partnerstva, pružanje savetodavne podrške, podrške u inovacijama, a sada je negde fokus na toj održivosti i na kreiranju otpornosti malih i srednjih preduzeća. Kada su međunarodna partnerstva u pitanju, tu smo negde mi kao Privredna komora Srbije najdominantniji s obzirom da zaista organizujemo veliki broj B2B sastanaka, poslovnih susreta, poslovnih kompanijskih misija iz različitih industrija za kompanije koje žele da ostvare prekograničnu saradnju sa poslovnim partnerima. Pored toga, postoji jedna baza poslovne saradnje koju možete da pretražite i da vidite u skladu sa vašim interesima da li postoje firme sa kojima biste želeli da sarađujete, a nalaze se u ovoj bazi. Kad je savetodavna podrška u pitanju, znači da pružamo sve informacije koje se tiču EU zakona, standarda, određenih zakonitosti regulativa koje postoje na pojedinim tržištima, ekspertiza koja se tiče zaštite intelektualne svojine, a imamo i kolege, naročito kolege recimo iz poslovnog inkubatora Novi Sad ili Inovacioni centar Mašinskog fakulteta, mogu da vam pruže sve informacije koje se tiču pristupe finansiranju i programima EU kada su u pitanju inovacije, kada se podiže svest o potrebi samih inovacija i kada je u pitanju jačanje vaših kapaciteta. Kada je održivost u pitanju, tu se negde fokus će biti na energetskoj efikasnosti, imat ćemo savjetnike, odnosno imamo savjetnike za samu održivost i naglasak će biti na saradnje sa relevantnim zainteresovanim stranama. Digitalizacija, ovde imamo i kolegu našeg dragog Filipa Brdaka koji nam je u projektnom timu i koji će doprineti da i pružimo tu vrstu usluga, zaista oni imaju veliko iskustvo i to će nama biti jako dragoceno, a kroz mrežu ćemo negde moći da podignemo nivo naših usluga i da dođemo do većeg broja malih i srednjih preduzeća kojima ćemo da pomognemo na ovaj način. Internacionalizacija, kao što sam rekla, jeste negde fokus Privredne komore Srbije i tu zaista želimo da saslušamo i vaš glas, da nam kažete za koje se tržišta zainteresovani i na koji način možemo da vam pomognemo, a onda mi u okviru mreže zajedno sa partnerima možemo da vam organizujemo bilo kompanijske misije, posete drugim firmama, transfer znanja ili povezivanje na određenim poslovnim susretima. Osnaživanje ili takozvani resilience je nešto što je novo, naravno, to je procena i analiza ekonomske otpornosti, pravljenje strategije u saradnji sa firmama i izgradnja te neke poslovne prilagodljivosti novonastalim uslovima ekonomskim koji mi se čini da su sve teži i teži. Nekako smo koronu prošli, a eto sad je i rat u Ukrajini, tako da zaista su izazovi neverovatni. Imamo i deo koji se tiče pristupa finansiranju, dajemo sve informacije koje se tiču dostupnih fondova i programa Evropske unije, ali takođe i regionalnih fondova. Malo ću vam kasnije reći nešto o fino platformi koju smo sa kolegama iz konzorcijum iz regiona napravili, gde možete da nađete informacije o fondovima koji su dostupni za male i srednje preduzeće sa Zapadnog Balkana. Takođe mi u okviru našeg projektnog tima imamo NCP, odnosno nacionalnu kontakt osobu koja je zadužena za Horizont Evropa projekat i program i koja daje zaista sve informacije, a organizujemo i radionice gde možete praktično da steknete znanje kako da aplicirate za ovaj program. Pre nego što može, mogu da zamolim za neki primer iz prakse nekog preduzeća koje je uz vašu pomoć uspelo da pronađe partnera ili... Jeste, imamo ih zaista puno. Evo, upravo se koleginica vratila iz Trebinje, imali smo tamo jedan veliki događaj. Mi uvek radimo follow-up svih naših aktivnosti, tako da najviše nam se dešava, naravno, da firme sarađuju sa regionom, da tako kažem, i uglavnom su tu neki sektori koji su prehrambena industrija, znači oni uglavnom najviše poslova naprave, ali mi se negde trudimo da pomognemo i fokusirano, recimo, konkretno napravili smo u saradnji i da pravimo neke sinergije u saradnji sa SIPO projektom, koji je švajcarski projekat, smo napravili
B2B susrete za firme iz sektora tehničkog drveta, ali to su u pitanju poluproizvodi, znači ne sirovine, i njih smo spojili na sajmu Intercum sa poslovnim partnerima, nakon čega su oni potpisali ugovore. Što zaista mislim da je onako konkretno, a kasnije ću vam reći, zapravo sad je negde ideja, malo je drugačiji pristup, gde se zaista okrećemo klijentu, gde zajedno sa njima napravimo neku procenu njihovih potreba i kapaciteta, što je jako bitno, znači nećemo više da idemo na onu masovnost, nego na konkretne firme koje imaju prostor za rast i razvoj, i onda da im pomognemo na pravi način tako što napravimo akcioni plan zajedno sa njima, i onda u saradnji, s obzirom da sarađujemo sa kolegama iz Razvojne agencije Srbije, da idemo na sajmove i tako dalje, prosto svi zajedno da im nekako pomognemo u tom njihovom nastojanju da recimo dođu do inostranih partnera. Da li ima ovde u sali zainteresovanih za izvoz? Da li neko želi da izvozi? Dobro, onda možete da se obratite Katarini u pauzi. Tako je. I ili preduzeće koje već izvoze, a žele neka nova tržišta možda. Ili im treba nešto drugo, to što je dodatno. Gospodin od iza ekrana, ja ga ne vidim. To bi mogo da poveća izvoz. Moje pitanje je da li imate, mislim, to pretpostavljam da imate onda ozbiljne baze podataka retailera. Jeste. Da li znate i njihove potrebe? Jeste, ali u zavisnosti od sektora, jer mi te informacije dobijamo od kolega iz mreže. Znači, kao što se oni obraćaju nama, mi kao Privredna komora Srbije isto imamo te podatke, tako se mi i obraćamo njima. Znači, u zavisnosti od toga iz kog ste sektora, za koje tržište ste zainteresovani, mi možemo da vas spojimo i da vidimo koji je najbolji način i gde sve da učestvujete. Onda vi praktično tražite informacije iz druge strane. Tako je. To je point. Jeste. Ima ovde nekih 16 sektora, odnosno 15 sektorskih grupa gde je mreža aktivna, ali što ne znači da ne pokrivamo i ostale sektore, prosto ovi su negde u fokusu prepoznati od strane mreže. Takođe imamo i tematske grupe, i upravo koleginica Aleksandra iz IBRD-a koja je otišla je zato što se sprema za večerašnji Svet uspeha za ženu zmaja, naša koleginica je tu, Sanja Popović-Pantić iz instituta, Mihajlo Pupin i predsednica Udruženja poslovnih žena. Ona je baš predsednik, predsedavajući ove tematske grupe za žensko preduzetništvo, što je izuzetno zaista čast, jer mi kao Srbije ipak nismo toliko uticajni, ali su prosto prepoznali da imamo potencijal, i ona žena zaista sjajno radi, tako da eto, jako nam je drago, i ta grupa je izuzetno aktivna. Što se brojke tiče, zaista s obzirom da je i dosta godina u pitanju, vidite i sami, to su neke zaista velike brojke, ja ih neću čitati, ali kažem, vidjet ćete da je kasnije zapravo negde ideja da se fokusiramo na određene klijente. U prethodnom periodu ova korona nam je donela zaista puno izazova. Mislim da ovde među vama ima i kompanije koje su koristile ove naše online platforme i ranije. Ono što je bilo dobro da smo mi te online platforme koristili za zakazivanje sastanaka, vrlo su jednostavne za korišćenje, i vi unapred postavite profil vaše kompanije, date podatke, naglasite zašto ste zainteresovani, i onda pretražite profila ostalih kompanija i pošaljite im zahteve za sastanak. Kad je došla korona, mi smo samo napravili jedan korak više, odnosno svi sastanci su se online sprovodili. Da bismo firmama olakšali, mi smo napravili vodič, brošuru sa najčešćim tehničkim pitanjima, tutorial i tako dalje. Imali smo zaista i puno događaja, tako da nas ta korona uopšte ni u jednom momentu nije usporila, a sa poboljšanjem, hvala Bogu, ove epidemiološke situacije, prešlo se na organizaciju tih hibridnih događaja. Znači, može i online, a može i uživo, što mislim da je sjajna stvar, jer ne morate, nama je otvorio perspektive za rad sa nekim tržištima tipa Egipat, gde nećete baš otići tamo, ali online možete sastanke da odradite i da vidite da plasirate vaše proizvode tamo. Svakako mislim da ovaj hibridni... I usluge da se plasiraju ili samo proizvode? Kako da ne, i usluge, i proizvodi, i usluge. Što se aktivnosti tiče, imali smo recimo baš na sajmu turizma ove godine ponovo B2B susrete koji su bili zaista sjajni. Kolege iz Inovacionog centra Mašinskog fakulteta su uradili odličan regionalni inovacioni forum koji je bio zaista jako posećen, gde smo imali baš tu konkretnu radionicu vezanu za Horizont Evropa program. Imali smo međunarodne poslovne susrete tokom sajma u privredu Mostaru. Kažem, koleginice su se upravo
vratila iz Trebinja, tako da mi i dalje funkcionišemo i radimo. Pored toga, sa kolegama sa kojima imamo zaista sjajnu saradnju, a zapravo je u pitanju bivše Jugoslavije, znači nije zapadni Balkan, nego je u pitanju Srbije, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Severna Makedonija, Hrvatska i Slovenija. Zajedno smo došli na ideju da kreiramo jednu online platformu gde na njoj imate sve informacije koje se tiču ne samo evropskih programa i fondova koji se odnose na dostupne izvore finansiranja, već i svu podršku koju imate za inovacije. Tako da na tom jednom mestu možete, zaista ono se redovno ažurira, update-uje, da dobijete sve informacije, a pored toga možete da zakažete i sastanke sa ekspertima. Svi eksperti iz ovih 7 konzorcijuma su na ovoj platformi, tako da možete online sastanak na bilo koju temu, da li vas zanima internacionalizacija ili inovacije ili neka druga pristup finansiranju, bilo koja tema, svako ima tamo kratak opis čime se bavi, šta je njegova ekspertiza i možete da zakažete sastanke, a onda smo to umrežili sa ovim online platformama gde organizujemo i online događaje na ove dve teme, dakle pristup finansiranju i inovacije. I tiče se ovog našeg regiona, da tako kažem. Sad, mi imamo ovaj novi projektni ciklus, jedna je malo neobična situacija, mi smo uspešno aplicirali IN Srbija konzorcijum, nama je projekat odobren, ali zbog tehničkih razloga mi još nismo krenuli u punom kapacitetu, odnosno nismo dobili taj grant ili sredstva, zato što mi kao Srbija moramo da potpišemo sporazum o ulasku u ovaj novi single market program. To se prolongiralo sa izborima koji su bili u aprilu, nikako se sastavi vlada, vlada je konačno sastavljena i mi se iskreno nadamo da će do kraja, najkasnije do kraja ovog godine, da se potpiše onog momenta kada se potpiše taj sporazum, koji inače pritom veoma bitan, jer nije u pitanju samo IN mreža, nego je Erasmus za mlade preduzetnike, programi koji su namenjeni klasterima i tako dalje. Kada se to potpiše, mi ćemo onda moći u punom kapacitetu da radimo, da dobijemo sredstva i da zaista onda planiramo ovako. Iskreno smo sve radili, da tako kažemo, uz pomoć. Hvala, hvala, štapa i kanapa, tako što smo finansirali ono malo sredstava što nam je ostalo iz prethodnog projekta. Kao što sam rekla, znači malo se ovde izmenilo fokus i ovo sam isto spominjala, dakle, okrenuti smo klijentima, brzo rastuće kompanije, sa njima pravimo taj akcioni plan i u zavisnosti od toga im pomažemo u svakom koraku i uključujemo i ostale partnere iz naše konzorcijuma, jer kažem, 6 institucija nije mala stvar. I ima redizajniran IN sajt, ovaj glavni, koji možete da pretražujete, ovu bazu poslovnih prilika koja ne morate da budete član IN-a, znači možete slobodno da je pretražite, a imate i naš domaći sajt gde su sve informacije, aktivnosti, usluge, najnovije informacije koje se tiču svega što je od interesa za privredu i za male i srednje preduzeća. Prisutni smo na Facebooku, na Twitteru, na LinkedInu, tako da zaista vas pozivam da sve to koristite, da se prijavite za naš newsletter, da uvek budete u toku i ono što je bitno, naše usluge su besplatne. Dakle, to je to. Zahvaljujem se svima na pažnji. I ako ima... pa dobro, ali znate kako, uvek, mislim, ima i toga, naravno, slažem se, jeste, ali prosto nama je tako, mi dobijemo sredstva od Evropske komisije, ali zaista mislimo da firmama treba podrška i pomoć i onda ono što možemo, mi zaista uradimo. Eto, hvala. Imate li pitanja za Katarinu? Hvala Predragu i Katarini. Jadranko je omogućio da idemo na pauzu pre njegovog izlaganja. Thank you.